Čekaj. 9000. Čekaj, to moram da približim. 9000. Jevnik. Čekaj, možda se... to. Drži. Sad će da te pojede Pokeface. Raspukao se, brate. Kako bi ga slasno pojio, nemaš pojma. Ko je prvi? Kan 5, 8, 5. Evo ga tu. Neće, ne brini se. Đuro, smiri se, Đuro. Smiri se. Ne. Ti misli nešto više da ima?